Gospodine Jociću, dobar dan. Dobar dan. Sad sam razgovarao s vašim predsjednikom mesne zajednice i evo da budem iskren, vi ja se znamo dugo, ali ćemo zvanično ajde na vi. Obišao sam ovaj dom i uznemirio sam se. Iskreno sam se uznemirio. Od njega sam čuo da ste vi također hteli tu da uložite, da ljudi misle, a Tref će to da uzme za njega. Međutim, gledam kolika sala velika, ovo dole u podrumu što je napravljeno, što je nekada bilo. Vidim da ste sad pokrenuli da se sve ovo sredi. Vojnegovac se evo ga gde je na 10 minuta od grada. Vaše namere su bile dobre i evo, on kaže, kad je Tref došao, mi smo počeli popravljama. Vi ste odavde. Pa ja se rodio ovde i sa godinu dana sam otišao za Beograd, ali eto, dom vidi s druge strane, ako ste prošli da vidite kako je, tako je bio i s ove strane. Malo smo ga sredili, nije malo, nego ovo sada... Do, stvarno, fasada je sređena, tamo se radi. Uradili smo mokri čvor koji nije bio. Da. Tako da sad za ove starije ljude koji traže da možda im dođe jednom nedeljno doktor, da ima gde da dođe, da ima toalet i... Idemo polako, sredili smo deponije sa komunalcem, došli se pomogli da se očisti i tako, ali ima dosta se radi još. Krov nije baš dobar, prokišnjava, tako da... Vidim i plafon onaj jest, tamo propao. Ali to ne može, to mora malo šira akcija, ne može. Dobro, ali... To sve jedan čovjek da... Puno su... Ovo je sad za početak, izgleda vrhunski, ja sam baš ovaj... zadovoljan kako smo ovo uradili. Dobro, ovo fasada i ovo je sve u redu, ali za dalje, ovo je predivna zgrada, kad bi se adaptirala, sredila... Pa ja sam dao predlog da se sredi ovaj sala velika je, pa da organizuju ili da izdaju nekom kao magazin ili nešto, da imaju neki mesečni prihod koji mogu da koriste za održavanje celog doma. Da. Tako da sve na njima sada, ja sam im pomogu da krenu. Vi ste tu, da. Međutim, čuo sam malo pre od ovih starih ljudi da je dom vraćen u vlasništvo selu, što je jako bitno. Yes, to je vlasništvo sela, da. Da, predivan dom, veliki, ima mnogo prostora, ali samo da se sredi. Korak po korak, vi ste krenuli. Korak po korak, yes. Međutim, ne može ništa preko noći, ali eto, malo se ljudi probudili, malo su svi počeli da sređuju i svoje kuće i tako. Štete, blizu je Pirota, na dobra lokacija, selo je ravno, vazduh čist, ne znam. A vi i ja smo se upoznali na Vojnegovcu nekada, davno. Jeste, kad je bio motor. Staza zarasla u korov, potrebna je registracija u Beogradu. Vi ste rekli da ste tu da se uključite, međutim sve to ide sporo. Pa sve to ide, znači šta, imam ja i svoje obaveze privatne i poslovne koje, ovo je onako usput, treba neko da se bavi time. Treba. Nadam se ovaj dečko sad što je postao predsjednik sela da će ima više energije i da on to sad malo više pojavi i da organizuje. Da se bio stari čovjek, 85 godina koji ne znam šta da tražite od njega, ali nadam se da će sad ovaj mlađi i da uključi i ove još mlade ljude. Ima ih, neki žive u Pirotu, neki ovde, ali ih ima, kaže sad, pa ima, leti. Pa nema razloga da budu u Pirotu kad su na 10 minuta od Pirota. Tako je. Samo kaže Trefovi 7, a kamoli drugi. Da. Ali imate sad, što je dobra vest, imate jednu devojčicu koja kreću prvi raz. Misliš moje? Ne znam. A, tu, ovde, ne znam. Eto, evo da znate to, sad mi je predsjednik rekao. Pa da jedna devojčica kreće u prvi razred ovde u školu. Pa to je super. To je dobra vest. Kako ne? Da, podmlađuje se selo. Pa greo, šteta, svi su otišli u Pirot da žive, a imaju ovako bogatstvo ovde na 10 minuta. Sada to nije uopšte daleko, nekad je to bilo daleko. Sad ima i svako ima kola svoja, ima i autobus prolazi, tako da... Kad sam došao, sedeli ste ovde na klupi sa vašim drugarima, što je jako bitno, njima je drago, vi ste čovek za koga ja obično kažem koji donosi pobede, tako da nadam se da će i Vojnegovac da se probudi. Pa ja se nadam, isto.